I ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog, snimamo 4. krug, ja kasnim na probu i idemo da vidimo koji sam po redu. Nešto mi govori da ću opet biti poslednji. Bože pomozi, ali mislim da pomoći nema, tako da vam se javljam kad stignem. Držite fige. Ljudi, imamo tehničkih problema, ko je opet poslednji? Ja. I to vidjet ćete sve kime. Ludilo, evo. Sa mnom, vrši da smo bar zajedno. Ali jebi ga. Ja, mora bi vas. Ovo je najljubaznija žena ovdje u Grandu. A sada? Isto najljubaznija žena. I najgori muškarac. Da. Jeste spremni? Zar sumnjam? Zar sumnjam? Strašno ljudi. Tako da zaređali smo se. Tragično. Tragikomedija. Malo je vuće ali... Čuj malo. Umri muški četvrtni dio. Mora da gori sve, jel? Nek noćas gori Balkan, nek laju svi. Pogledajte vi ovu lepotu. Idemo. Jesi spremna? Da. Fizički. Fizički, a psihički? A koja si po redu? 7. bar. Dobro, mi smo znači pri kraju. Najslađe za kraj. Si. Dobro večer, kako ste večer? Jesi spremni? Spremni smo, a to pričam svoje ime. Idemo danas. Bitch! Mina hoće da se, ne znam. Nalače! Pa čuti, rekla sam, sad ću lepo. Evo, ja ne mogu ovaj stres. Znači, nalačem se rakije, idem isfalširam, ispadem i ćao. A ti nećeš, i mrtva pijana. Ne se. Samo gužuro se napije. Ti će bre tebi outfit izaći? Ne znam, još malo. Da, ja nisam spreman, oni su svi spremni. Meni treba Maja da donese, treba da mi donese kostim. Tako da ja sam sa Dadom, vidjet ćete posle i Dadu. I mi se još nismo ni spremili ništa, ni šminka, ni kostim. Ja sam ponovo na kraju, tako da za mene ima vremena. Gledaj ti mene, ja sam crven, vi ste... Ja, brate, ko da me... Ja sam prošle bijela. A je, to nije dobro. I sada da vam pokažem još nekoga. Nije. Stigla mi je Maja i stigo nam je Kosti. Nisi pokazala pravo stranu. Aha. Sad ću ja da snimim to sa zadnjom. Imamo zakačke, svašta nešto, bit ću kao princ, jel da? Da, jel hoćemo da ih... Hoće da gorimo danas. Da ih ostavimo bez teksta. Hoće. Malo hladno, ali unutra je pretoplo i ja sam isto, nadam se da će ljudi sve biti kako treba. Konačno je ovo stiglo, svi su se obukli sve mene. Majo, reci nešto. Maja ne zna šta kaže, Maja je uzbuđena, pašću ne se zbuđena. U stvari ovo će biti emitovano realno i to posle emisije, tako da li si spremna za cepanje, za svašta nešto? Nijesam, jedva čekam. A bit će rizično. Zato što ću ja morati, da. A ja volim rizik, tako da bez rizika nema uspeha. To je najbolji nastup ikad Zvezdama Grada. A nije još ni vijaka. Da-da-da-dam. Snim sve. Maja je napravila vrhunski kostim. Tako da... Možete nam fige. Pazi, nemoj da me pocimate fige. Tiše samo, nemoj da vičete, cepajte ga, čekaj bre, jebote. Nemoj ovdje, ispuši mi stomak. Pozadi ljudi! Stani ja malo. Nemoj još. Sljedeće. Daj mi ovdje, slušaj, ovdje već cepaj, ovo je. To mi, nemoj više ništa, dobro. Daj ovdje, ajde. Samo to dole. To. Cepaj ga. Jače bre! Odlično. Daj ovdje. Ovo, ne, ovo visi. Da visi, Da se upišem. Slušaj, samo da visi. Ajmo, sine. Ovdje prisjeti. Jeste mi ljubili? Ja! Sel? Ajde bre. Idi bre! I koja mu je sad druga pjesma? Maja, maka, zadaj ovo. Ajmo ruka. Cijela ruka, ajmo. I ljudi, samo da se javimo, prošao sam Uber.
Imamo i vozača. Zdravo! Pokidao je, imao je brutalan nastup, pokidao je, to je sve što imam da kažem. Ja hoću da vam kažem da sam stvarno zadovoljan, za razliku od prošlog puta, nije bilo svih 6, bilo 4, ali to nije na kraju ni bitno. Najbitnije mi je da sam ja zadovoljan, nadam se da će se i vama to svidjeti. Tako da, eto, delite, šerujte i držite fige za 5. krug jer stiže brže nego što mislite. Ćao, ljubimo vas! I Maja, naravno, pokidala kombinaciju, to sam ja već rekao, ali još jednom da ponovimo. I hvala mom bratu i drugu Stevanu Sekuliću koji je uradio ovu matricu bukvalno za dan jer nismo imali matricu za prvu pesmu. Tako da, hvala vam što vas imam, inače bi bio govno, ne znam šta bi radio bukvalno. Ćao!